Dragi, svi zdravo, vera u život i naš video kanal. Današnja tema je pH vrednost našeg tela, našeg organizma. Da li mi iskreno možemo da regulišemo pH vrednost našeg tela? Da li to baš tako? Saznaćemo u nekom narednom periodu, u narednih nekoliko minuta ću probati da vam dam neke osnovne odgovore i možda vas podstaknem da razmišljate sami o ovoj priči. Ali hajde prvo za one koji ne znaju šta znači uopšte pH vrednost našeg tela i kako se ona negde definiše. pH vrednost je nešto što se definiše na skali od 0 do 14. Sve ispod 7 spada u kiselu sredinu, sve iznad 7 spada u baznu kiselinu. I sad, kako to izgleda vezano za naše telo? Vidite, u našem telu pH vrednost je veoma strogo kontrolisana puferskim sistemom i organima. Nisu svi naši organi jednako bazni ili kiseli. Daću vam primjer. Krv je uvek od 7,35 do 7,45. Padne li ispod te vrednosti, recimo ako ode na 7 ili ode preko 7,45 u baznu sredinu, mi možemo padnemo u komu i da umremo. Znači, naše telo to reguliše veoma strogo i veoma kontrolisano, baš iz te namere da nam se nešto ne desi, bez obzira šta mi jeli, kiselo ili bazno. Vi kad pogledate, želudac nema istu pH vrednost kao na primjer krv, on je uvek od 1,5 do 3, pH vrednosti kože je drugačije, pH vrednosti urina je drugačija, bubrega je drugačije. Znači sve ima različiti pH u našem telu, ali to naše telo drži pod kontrolom bez obzira šta mi da jedemo. Zašto se uopšte i pominje pH vrednost tela? Ajde da vidimo, znači pH vrednost hrana i zdravlje. Postoji jedna grupa ljudi koji su pobornici alkalne ishrane, koji smatruju da je to način na koji vi možete da utičete na pH vrednost svog tela, da pazite šta je to što unosite u svoje telo, to je da li je hrana bazna ili kisela. Hajde prvo da razumemo kako se to uopšte meri, da li je hrana bazna ili kisela. To se radi na sledeći način. Hrana se spali i onda onaj pepeo koji ostane iza toga, njemu se meri pH vrednost. Da li je pepeo kiseo ili je pepeo bazan. Ja ne znam za vas, za sebe znam. Ja ne jedem pepeo, ja jedem hranu. I to je to. I tu nema šta mnogo da se objašnjava. Jednostavno, to je priča. Znate, pobornici te priče o pH ishrani smatraju da ukoliko vi jedete baznu hranu, vi ćete imati dobru baznu sredinu i neće doći do pojave bolesti i nećete narušiti zdravlje. Da li to baš tako? Hajde da vidimo, nešto nisam baš ubeđen. Vidite, taj princip alkalne ishrane se svodi na jednu pogrešnu medicinsku logiku. Pardon. Imate onu priču, znate, ako jedem masno, onda će mi biti masna krv, bit će trigliceridi i holesterol. Nije tako. Jedete slano, skočit će vam pritisak. Nije tako. Jedete kiselo, bit će vam kisela krv. Nije tako. Ne možete to da gledate baš tako. Oni najverovatnije su to gledali veoma uprošćeno, ali se nisu držali nauke. Zašto? Nisu se držali hemije, biohemije, fiziologije. Naše telo ne funkcioniše baš tako prosto. Znači, apsolutno ne. Ali sad, hajde da vidimo kako uopšte izgleda priča o hrani kroz naše telo. Prvo da vidimo kako to izgleda. Mi kad jedemo hranu, ona normalno ulazi u usnu duplju i tu mi žvaćemo i pod dejstvom truvačke enzime iz pljuvačke krene prvo varenje i onda to stigne do želuca. U želucu se dešava drugi deo varanja gde pod dejstvom hlorovodonične kiseline hrana se dalje razlaže. I zatim ulazi u 12. palačno crevo. Ona je tu veoma kisela. I tada naš endokrini sistem, u ovom slučaju pankreas, luči, da kažemo, enzime koji su bazni, ne bi li neutralisala to kiselost, da ta kiselina ne bi bržila dalje naše tanko crevo. Sada hrana u tankom crevu ide dalje i tu naše telo izvlači sve one prehrambene sastojke koje nama trebaju. Zatim stigne do debelog creva, tu se izvlači najviše voda
i ostali minerali koji nisu uspeli da se izvade u tankom crevu. I na kraju stigne do analnog otvora i tu izlazi feces. Znači, otprilike tako izgleda put hrane i šta se dešava u našem telu kada je hrana i izvlačenje, da kažemo, onog što je za nas bitno, to jest svih nutrijenata koji su nama potrebni. Da se vratimo na onaj početak. Znači, ajde probajte ovako. Zamislite vi da unosite sad nešto što je karakterisano da je bazna hrana. Znači, ona je u osnovi bazna. Mi je progutamo, ona stigne u želudac, u želucu je hlorovodonična kiselina. Znači, ta baza plus kiselina iz želuca, to je 7. razred osnovne škole, da vas podsjetim, znači baza plus kiselina jednako neutralno, to je so. Znači, vi ste neutralisali taj njen bazni karakter kiselinom. A ako ste jeli kiselo, ono kada bude stiglo do 12-palačnog, tu će pod enzimima pankreasa koji su, da kažemo, lužinasti, bazni, se isto neutralisati. Znači, realno naše telo reguliše taj pH. Znači, ono što je kiselo, brzo će biti pH neutralno, a ono što je bazno, bit će isto tako neutralno. Znači, nije to baš tako kao što se priča. Ali hajde da se vratimo sad na onu priču acidobaznog ravnoteže koja je i negde važna u našem telu. I šta se dešava u našem telu. Gledajte, naše telo reguliše kiselost organizma. Pa verovali ili ne, jedan od osnovnih proizvoda našeg metaboličkog procesa u našem telu je ugljena kiselina, koja se kasnije razlaže na vodu i na ugljen dioksid, CO2, koji mi izbacujemo kasnije plućima. Znači, tako da mi kiselimo sa ugljen dioksidom, ugljenom kiselinom, mi kiselimo naše telo, to je sa ugljen dioksidom. Ali ga izbacujemo. Taj CO2 izbacujemo kroz naša pluća. Pa jedan od malih savjeta kako možete da regulišete to je da krenete u neku šetnju, da se bavite malo sportom, to je da malo ubrzano dišete i vi izventilirate svoje telo i pluće, izbacite mnogo više CO2 iz svog tela. To je jedan od načina. Drugi sistem je vezan za bubrege. Taj proces je malo sporiji, nije tako brz kao kod pluća, ali i on je veoma moćan i dobro radi. Znate, priča je kad vi pojedete parče mesa za koje se kaže šnicla da je kisela, šta se dešava? Da, vi kad pojedete šnicu, vama će najverovatnije urin biti malo kiseliji, ali to na uštrb toga što je sa svojim buferskim sistemom naš bubreg regulisao tu pH vrednost i izbacio ga. I zato imate veoma često situaciju da je pH vrednost urina ujutru 5, pa zna da ode i do 7 i nešto popodne. Znači, on nije nikad isti. I prosto je smešno, znate, ovi pobornici alkalne dijete jedu nešto da trče u WC i mere pH vrednog svog urina. Mislim, totalni nonsens. To nije baš tako. Što se nas tiče, mi imamo onu priču koja nas sve veoma interesuje, a to je pH vrednost i karcinom. Znate, uvreženo je mišljenje da se karcinom razvija u kiseloj sredini. Na neki način da, ali realnije reći, karcinom stvara kiselu sredinu u svom metaboličkom procesu. Zašto? Tumorska ćelija se hrani isključivo šećerom, glukozom. I da sad razumete kako izgleda uopšte taj proces u našem telu. Znači, glukoza, šećer se u našem telu rastvara i razlaže pomoću 3 procesa. Glikolize, ciklosalinutske kiseline i oksidativnom fosforilacijom. Sad, ajde da probamo da vam objasnimo šta je to kada je u našem telu. Tumorska ćelija obično to samo razlaže procesom glikolize i ona može da se razvija i razvija se bez problema u anaerobnoj sredini, znači u sredini gde nema kiseonika.
Dok ostale ćelije, zdrave ćelije, koriste i ona druga dva ciklusa koji mogu da se odvijaju samo u sredinama gde ima kiseonika. Kada se tako odvija taj proces, onda je izvlačenje energije i razlaganje mnogo bolje i veće. I sad tu nastaje problem. Tumorska ćelija, kada je pogledate realno, energetski je veoma slaba. Ona može da izvuče ovim procesom samo 20% energije. I tu imamo onu situaciju, pošto ona izvlači samo 20%, njoj treba dosta energije, ona troši izuzetno puno šećera iz našeg tela i tu nastaje ono gubljenje kilaže kod onkoloških pacijenata. I ona troši samo 20%. Ona je ostatak od 80%, ona pretvori u mlečnu kiselinu. To je ono što može da remeti pH vrednost našeg tela, pogotovo limfnog sistema. Ta mlečna kiselina kasnije stigne do jetra pita želudac, a šta sad ja da radim? On kaže, vidi, napravi opet šećer. I vi imate začarani krug šećera, to je glukoze u našem telu koji stalno kruži i hrani tumorsku ćeliju. Zato nije ni dobro unositi, i zato se stalno priča, nemojte unositi mnogo ugljenih hidrata kada je u pitanju onkološka bolest, da ne biste hranili tumorsku ćeliju. Otprilike ste negde dobili sad neku sliku kako izgleda pH vrednost u našem telu. pH vrednost nije vezana da li jedem kiseo ili bazni pepeo. To nije prirodno. Prirodno je da jedemo ono zašto je nas priroda i napravila. Jedemo sve kad mu je vreme i kada naše telo luči enzime. Nemojte zaboraviti, naše telo ne luči enzime jednako. Na zimu, proleće, leto i jesen. A mi ga napadamo s onim zašto ono nije spremno. Znači, pH vrednost i ishrana teško održiva teorija. Jedem bazno, bit ću dobar, ne jedem bazno, bit ću kiseo. Nije to baš tako. O drugim temama u nekom našem narednom videu. Sve najbolje, srdačan pozdrav, Vero u život.